Ćao ljudi i dobrodošli u još jedan video na srpskom jeziku. Mislim da se nisam do sad predstavio. Ja se zovem Igor i kao što neki već možda znate, pravim ovakva videa. Ovakva videa pravim da bi pomogao ljudima koji žele da nauče srpski jezik ili ih jednostavno interesuju nove stvari, pa eto, žele da čuju nešto na nekom stranom jeziku. A takođe i da bi sebe podsjetio na taj jezik, zato što ga ne koristim svakodnevno. I bojim se da ću posle nekog vremena da ga zaboravim, zato što nemam ni mogućnosti da ga koristim u svakodnevnom životu. I eto, ovo je jedan način na koji pokušavam da se podsjećam i da ne bi zaboravio jednostavno. Tako da, ako ovo moje podsjećanje srpskog jezika još nekome može da pomogne, bit ću vrlo srećan zbog toga. A danas ćemo da pričamo o ovoj slici. A na ovoj slici možemo da vidimo prozor. A kroz prozor vidimo da napolju pada kiša. Izgleda kao da ne pada jako, ali onako kao rominja. Po tome što vidimo da na staklu ima samo nekoliko kapljica kiše. Da nije kao neki pljusak jak. Ovde unutra vidimo udobno sedište. I na tom sedištu vidimo nekoliko knjiga. Tačnije 4 knjige. Tako da jedna knjiga, druga, treća, četvrta. Ovde na jednoj knjizi vidimo da piše Secret Garden. To bi u prevodu bilo Tajna bašta. A ove ostale knjige ne vidim šta piše na njima. No, na tim knjigama ovde gore vidimo naočare. Verovatno naočare za čitanje, zato što su zajedno sa tim knjigama. A ovde sa desne strane knjiga vidimo šolju. Sad nisam siguran da li je to čaj ili kafa, ali neki vruć napitak, zato što vidimo da se puši iz njega. Tako da verovatno vruća kafa ili vruć čaj. A pored te kafe ili čaja, ili pored šolje sa desne strane, vidimo, mislim da je ovo ćebe, uštrikano ćebe ili uštrikan džemper. Ali verovatno ćebe, zato što cela ova situacija izgleda kao neko mesto za odmaranje. Izgleda kao da čeka da neko dođe i tu lepo da sedne, da se pokrije pored prozora, da uzme naočare, stavi naočare na glavu i da čita knjige, odmara, uživa i da pije čaj ili kafu. I šta smo još zaboravili? Da, i još napolju kroz prozor onako slabo obrise možemo da vidimo, obrise kuća. Možemo da vidimo put ovde, travnjak,
Ne znam da li može ovo da se kaže travnjak, to je kao komad trave. Neki uski deo. I ovdje vidimo banderu. Ovdje vidimo drvo, obrise drveta. I to je valjda to. Znači možemo još iz početka još jednom na brzaka da pređemo sve. Na slici možemo da vidimo prozor, a kroz prozor možemo da vidimo da napolju lagano pada kiša ili rominja. A također vidimo kapi kiše na staklu. Vidimo obrise kuća, vidimo obrise drveta, obrise puta, trave. A unutra vidimo udobno sedište, vidimo 4 knjige, vidimo naočare za čitanje, ovdje vidimo šolju sa vrućim napitkom, sa čajem ili kafom. I pored te kafe vidimo uštrikan džemper ili ćebe. Mada verovatno mislim da je to ćebe. Dakle, savršeno mesto za uživanje dok napolju pada kiša. Nadam se da vam se svidelo, nadam se da ste nešto novo naučili, da vam je ovo pomoglo u nekom smislu. Ako sam napravio neku grešku, molim vas, nemojte da me mrzite zbog toga. Kao što sam rekao, pokušavam sam sebe da podsjećam, da ne bi zaboravio. Tako da, ako sam nešto pogrešno rekao, slobodno možete da napišete komentar, da me ispravite. Ako vam se svidelo, lajkujte, šerujte i da, stavite subscribe ako vas zanimaju ovakvi videi, da bi mogli da vidite i u budućnosti kad nešto novo izađe. I da, do sljedećeg viđenja. Ćao.